Zdrav društvo, dobro došli na moj kanal i u moju kuhinju. Društvo, ajmo danas da napravimo jako lepo, sočno, izdašno i dekorativno pecivo. Vrlo je lako za pravljenje, malo neobičnih sastojaka, ali u svakom slučaju, ukoliko ostanete sa mnom do kraja, vidjet ćete kako izgleda. Za početak imamo ovdje odmerenih nekih pola kilograma brašna, možda malo više. Imamo 250 grama pirea od bundeve. I potrudite se kad napravite pire da iscedite svu tekućinu da ostane samo sam pire. Ne treba nam ona tekućina. Imamo dva jaja, jedno žumance ćemo ostavimo za premazivanje, a ovo jedno žumance ćemo umutimo sa dva delanca, u što ćemo naravno dodati soli. Evo ovako. Pa ćemo to sve da izmutimo. Imamo 50 ml mlijeka, 50 grama istopljenog margarina i naravno treba nam kvasac. Ja koristim suvi kvasac i treba će nam, e sad ja ne znam koliko će vama to znači, meni je to neka standardna merka. Znači ona kašica kojom su se nekad mešala kafa u šoljicama, skroz ta mala kašica, pa ćemo upotrebiti jednu 5 kašica. Šta ćemo da radimo? Uzet ćemo ovaj pire od bundeve, sasućemo u njega mlijeko, ono ulupano jaje, istopljeni margarin i stavit ćemo jednu pozamašnih 4 supene kašike šećera. Kvasac voli šećer, ne voli, evo ja sam baš bila izdašna pa ću staviti ovako. Kvasac ne voli so, voli šećer, to da znate. I kad stavljate so u testo, mora da se stavi, uvek kad napravite ovako rupicu u testu okolo, saspite so, nemojte da idete unutra. E, sad ćemo ovo malo da promješamo, pošto meni ovaj pire još vreo, taman će se malo ohladiti sa svim ovim sastojcima. Evo ovako. I sad ću ja lepo u to da podusnu da ne prskam na sve strane, kao što jesam. I kažem, evo, sad ćemo to promješamo. Nemojte stavljati u previše vrelo, jer ukoliko stavite kvasac u previše toplo, opet neće da raste, isto kao što neće da raste kad je sredina u kojoj je suviše hladno. Tako da evo, ovo ćemo sad malo prohladimo ovim mešanjem ovako. Mlijeko je bilo potpuno hladno, ali zato sve je ostalo bilo dovoljno toplo i sad već možemo da stavimo kvasac. To izađe recimo jedna ona kesica instant kvasca iz radnje. Evo je jedna, dve, tri, četiri. Nema potrebe za više. To ćemo samo malo ovako da promješamo. Sasućemo ono brašno i napravit ćemo najobičnije dizano testo koje ćemo ostaviti da se odmori. Pa kad se odmori, onda ćemo da formiramo loptice. Društvo, kao što rekoh, testo smo umesili, kad je naraslo, znači morilo se stalo malo, evo napravili smo ovako loptice. Nisu jednake, šta da im radim? Šta ćemo da radimo? Uzet ćemo ovako lopticu i ona je već takva kakva je. Znači ne morate ništa ni da je oblikujete, ni ove loptice najobičnije. Makaze umočimo u ulje, ja se nadam da se to vidi. I makazama napravimo ovako režnjive i sečemo je. Evo vidite. Sad ću ja nju ovako na 8 delića da iseckam i dobit ćemo kao cvetić. Evo vidite. Evo ga. I tako svaku
lopticu ćemo iseckamo, poredat ćemo u pleh i ostavit ćemo opet da malo narastu. E, društvo, kad smo napravili ovako ove, nazovimo to cvetiće, sad ćemo da radimo. Ja ovdje imam integralne grisine koje sam izlomila na male komadiće. I šta ćemo da radimo? Samo ćemo kroz svaku sredinu ovog našeg cvetića da vodemo ovako jedan grisin. Tako. Tako. Baš ono zabodite do kraja dok ono ide, bez ikakvih problema. A. Tako. I kad ovo naše testo, ovi naše loptice ovako isačane, još malo narastu, izgledajući kao prave pracate bundevice. Evo ga. Sad ćemo svaku lepo da premažemo s ono jajeta malo što smo ostavili. Ne treba nam nikako zrneblje okolo, ni susam, ni ništa. Evo. Ostavit ćemo još malo da odstoji i onda ćemo da pečemo. Njima je u zagrajanoj rerni, ali ne skroz zagrajanoj. Znači ostavite rernu recimo na, zagrajte rernu recimo na 100 stepeni, stavite testo unutra, pa onda recimo pecite na nekih 200 stepeni. Tako će testo mnogo lepše da naraste, bit će mnogo izdašnije i mekše. Evo ovo ono žumance koje smo ostavili, nikakva sad to nauka nije, da izlupamo žumance i premažemo ove naše. Ajde, nazvat ćemo i bundavice. Ko što moraju da imaju neki naziv. I samo sad ovako svaku ćemo lepo premožemo. Ono što možete da uradite, ja ne radim, ali možete. Kad već budu gotove i kad ih izvadite iz revne, onako vrele, da uzmete malo margarina, koji nije skroz rastopljen, ali s druge strane dovoljno rastopljen da može da se radi njime. I da premažete ovu svaku bundevicu, ona će dobiti onako baš ekstra sjaj, još će sve više sjaji. Biće mnogo lepše na oko. Pojentu ste shvatili, da vas ne radim sad kako premazujem svaku od ovih loptica naših. Pa se vidimo društvo kad budu gotove. I evo ga društvo, nakon nekih 20 minuta u rerni. Znači kao što smo rekli, nemojte stavljati testo u vrelu rernu. Ugrijte rernu recimo na nekih 100 stepeni, čisto da ona bude topla. Onda stavite testo i okrenite rernu na temperaturu na kojoj se inače, na kojoj ćete inače da pečete. Konkretno što se tiče testa, kad stavite u vrelu rernu, one mehurići vazduha sve skoči sve gore, unutra ostane presno. Ovako kad stavite prvo na malo, da se samo ublaži rerna, odnosno samo malo zagreje, pa posle stavite i okrenete na koliku temperaturu želite, testo bude lepo, vazdušasto i meko. Ono je još uvijek vrelo, ali kao što vidite, ono bukvalno diše. I zato i jeste taj naziv sočna dekorativna peciva. Pa društvo, ako vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce gore da kliknete, da dobijete obaveštenje kad postavim novo video, a ukoliko bilo ko želi da me kontaktira iz bilo kog razloga, može to da uradi putem maila ili na putem poruka na Facebook profil, odnosno na Facebook stranu, čiji se linkovi nalaze u deskripciji videa. Prijatno i uživajte!